Dobar dan svima, nadam se da ste dobro. Danas ću vam govoriti o psihološkim aspektima donacije, odnosno pokušat ću da odgovorim na neka možda najčešće postavljena pitanja kada se radi o donaciji. Prvo i svakako najčešće pitanje koje je u stvari najčešće istraživano, najčešće postavljeno, jeste kako se nositi sa tim da to dete ne nosi moj genetski materijal. Kada odgovaramo na ovo pitanje, važno je zapravo da krenemo od toga kako doživljavamo roditeljstvo, šta je ono što roditeljstvo za nas jeste. I kod psihološkog rada sa ženama koje se dvoume da li je donacija za njih ili nije, nekako ovo jeste jedna od najvažnijih tema. Mi možemo biti motivisani za roditeljstvo raznim nekim stvarima. Recimo, svi naši prijatelji već imaju decu, pa okej bi bilo da imamo i mi. Ili već 5 godina smo u braku, možda ne bi bilo loše da imamo dete. Ili imamo toliko godina, naša porodica očekuje od nas da sada već imamo dete. Znači, taj neki socijalni faktor, socijalni pritisak. Možemo biti motivisani time da želimo da jako volimo nekoga, da mu poklanjamo ljubav i pažnju, da nekog tako bezuslovno volimo kako se voli dete. Možemo biti motivisani time da nastavimo porodičnu lozu, da postoji neko ko liči na nas ili često ne, da, recimo da liči na našeg partnera, partnerku i slično. Ukoliko se radi o tome da je ovaj poslednji faktor koji sam navela najdominantniji, najviše zastupljen, onda je pitanje da li donacija jeste za vas. Ukoliko vi roditeljstvo vidite kao to postojeće neko ko liči na mene i nosi moje gene, zapravo donacije možda baš i nije najbolja opcija za vas. Zato je važno da prije odluke o donaciji, kako zakonom i jeste u stvari regulisano, postoji razgovor sa psihologom, postoji neka psihološka podrška da dođete do toga da li je ovo pravi izbor za mene. Jer donacija zapravo jeste odluka koja je jako važna i koja ostavlja u stvari efekat na celokupan dalji život, jel da? Kada se radi o tome da li ćete moći da se povežete sa detetom kao da se radi o vašem biološkom detetu, opet to zavisi od vašeg stava i ta neka povezanost sa detetom, kako kažu naučnici, počinje u stvari prilikom odluke o donaciji. Šta to znači? To znači da u stvari od vašeg stava da li je to vaše dete, kako vi vidite roditeljstvo, šta roditeljstvo za vas jeste, u stvari zavisi koliko ćete nekako biti spremni i moći da se povežete sa detetom. Povezivanje sa detetom kreće još tokom trudnoće. Kada majka kreće da osjeća prve pokrete bebe, to je zapravo prenatalna afektivna vezanost, odnosno ta povezanost sa bebom prije njenog rođenja. Znači, to je sada moje dete, ja ću biti majka. Naravno, na porođaju to dodatno raste i kada se rodi dete. Tako da postoje svi ti faktori koji postoje kod trudnoće koja je začeta prirodnim putem, koji nam obezbeđuju tu neku povezanost sa detetom. Ono što je takođe jako, jako važno jeste da odluka o donaciji bude zajednička odluka. Jer prosto vi ste zajedno roditelji tom detetu i važno je da oboje budete potpuno sigurni da je ta odluka prava za vas. Jer to kasnije može imati implikacije na celokupan porodični život. Tako da nekako jeste potrebno da puno razgovarate o tome šta svakom od vas znači roditeljstvo, da li je to prava odluka za vas, nije. Tek onda kada u potpunosti nekako budete sigurni da je to ono što želite, da se upustite u donaciju. Pitanje koje se takođe postavlja jeste da li je potrebno da kažemo detetu da se radi o donaciji. Ono što je moj stav jeste da, i što psihologija u stvari kao nauka i kaže, jeste da je jako važno reći detetu, jako važno podeliti sa njim tu informaciju. Zašto? Zato što roditeljstvo u stvari jeste odnos u kom dete uči poverenje u sebe, druge, svet. I roditeljstvo je takav odnos gde je dete u potpunosti zavisno od roditelja i ukoliko ono se suoči sa tim da ta osoba koja je njemu najvažnija u tom momentu, to je roditelj, je neko ko njemu nije govorio istinu i ko je sakrivao neke informacije od njega, može da se razočara u sebe, druge, svet, da nema poverenja više, da ima lošije samopouzdanje. Sve su to neke stvari koje naravno oblikuju njegovo dalje funkcionisanje i razvoj. U tom smislu je jako važno da to bude saopšteno detetu. Pitanje koje se dodatno postavlja jeste kako i kada je pravo vreme za to.
Ono što je moj stav jeste da je pravo vreme za to što ranije. Naravno, na način na koji dete može da razume. Već kada deca imaju 4-5 godina, ona kreću da pitaju kako dolaze bebe, kako smo mi došli na svet i slično. U tom momentu kada im objašnjavate to, kada govorite, potrebno je da postoje dvoje ljudi koji se vole, onda oni požele da imaju dete i sad te neke stvari koje dete na tom uzrastu može da razume, možete već da uvedete priču o vama. Možete da kažete postoje neke porodice, neki parovi koji ne mogu to da ostvare bez da im neko pomogne. Eto, tako je i nama neko pomogao i ti si došao na svit. To je nivo koje to dete može da razume. Naravno, posle sa povećanjem uzrasta deteta zapravo mijenjate priču, tako da ono u suštini negde kad već ima biologiju, uči nasleđivanje u adolescenciji, u stvari može u potpunosti da razume priču o donaciji. Tako da je to neki put kako bi detetu trebalo saopštavati. Ono što većinu ljudi plaši i što možda zbog čega neki ljudi i odlučuju da ne kažu detetu da se radi o donaciji, jeste kako će dete reagovati. Odnosno, taj strah da će nas dete sada napustiti jer mi nismo njegovi roditelji. Mislim, zapravo nije tako, vi jeste njegovi roditelji. I u suštini to kako će dete reagovati zavisi od toga kakav stav vi imate, kako se vi postavite prema tome, kako mu vi to saopštite. I upravo zbog toga je važno da detetu još od malih nogu, znači još od ranog uzrasta, govorite na neki način koji on može da razume da se radi o donaciji. Jer ukoliko deca to saznaju u kasnijem uzrastu, potencijalno mogu negativnije reagovati nego da su nekako postepeno pripremane na to. Pitanje koje se takođe postavlja jeste da li bi trebalo da kažemo porodici, prijateljima, šta je sa našom okolinom. To je isključivo vaša odluka. Da li ćete vi reći njima ili ne, zapravo je samo vaša odluka. Ono što jesu neki savjeti da bi bilo zgodno da kažete nekim jako bliskim ljudima, na primjer roditeljima ili braći i sestrama, jer se ipak radi o njihovom genetskom materijalu, jel da, u smislu nekako bilo bi važno da oni možda to znaju. Ono što ja savjetujem jeste da kažete, jer će vam možda u nekom momentu biti potrebna podrška. U tom smislu nekako ćete sebi obezbediti podršku. Također, ono što je moje iskustvo u radu sa porodicama, parovima pokazalo, jeste da bilo kakve porodične tajne ne traju doveka. Obično to budu stvari koje se saznaju na neki način. Recimo, ukoliko ste vi saopštili detetu, ali niste rekli nekim članovima porodice, može da se desi da dete dođe pa kaže. Tako da nekako postoje razlozi za, zašto reći, postoje neki protiv. Naravno, nikad ne znamo u kakvom okruženju ko živi, kako bi čija okolina reagovala. Ukoliko bi to, imate utisak da bi to nekako bio dodatni pritisak za vas, možda bi trebalo da razmislite o tome da li uopšte reći ili ne. Tako da nekako ta odluka je potpuno na vama. Zatim, šta je ono što je još važno u stvari kod cele priče o donaciji, jeste da nekako, sa čime bih ja volela možda da zaokružim ovu priču, da u stvari mi puno više razmišljamo o svim tim nekim stvarima pre nego što se odlučimo na taj korak, ali ono što iskustvo pokazuje jeste da kada se dete rodi, u stvari to je naše dete, jel da? To je roditeljstvo kao i svako drugo i nekako često se dešava da u stvari priča o donaciji ostane potpuno nekako skrajnuta, više ne bude tema, jel da? Zato što postoje razni neki segmenti i mi zapravo jesmo roditelj potpuno jednako kao što su roditelji oni koji su začeli prirodnim putem svojim genetskim materijalom, jel da? To je ono što sam ja pripremila za danas. Ako imate nekih pitanja, slobodno možete pisati. Ja ću se vrlo rado potruditi da odgovorim na svaku od njih. Eto, nadam se da vam je ovaj video bio koristan. Sve vas puno pozdravljam. Ćao!